Dobro jutro. Šta gledaj to? Pazi, Raport, ajde, raport. pa ja svaki dan ovako gledam televiziju. Ajde. A znaš šta me najviše interesira? Šta? Nema ovih mojih, bre, nema uopće... Koji tvoji? Pa oni što smo gledali, Olivera, nema Dunje Vango, nema Mića Orlovića, nema Milene Dravić, nema nikog od ovih na televiziju što sam Čkalje mi nema, Aleksića, nije Aleksića. A oni su među... Nema mi alergičnih, bre, čovječe. A šta oni? Oni su gore. Pa gore što ne jedu ovako ko ja ova da su jeli, oni bi bili još tu. Pa da. A da. Pa to je strašno, mislim, to ne mogu da verujem da mi nema tih ljudi. Toliko toga su mi rekli da ne znam ni sam kako da se izrazim, eto. A gledam sve neke nove ljude i sve lažu, da pričaju bar onako ko oni, da istinu, da budu ljudi iskreni onako. Ovo sve lažovi, čoveče. A šta se dereš već u ranu jutra? A šta se dereš već u ranu jutra? Pa ostajem bez ljudi, ostajem bez, ne mogu da sretim čovjeka koga sam nekada Pa gdje si sretao. sreo čovjeka? A? A gdje si sreo čovjeka inače? Pa sretao sam ljude po svetu, sretao sam, stalno sam sa ljudima bio... Po kojem se? A nema više tih ljudi tu, samo koga god pita, kaže, pitaj na groblje, idi pogledaj. A tako je, tako. Pa je to normalno? Pa normalno i mi ćemo tamo još malo. Bože, svašta. Idem u selo, pitam za drugare, svoje prijatelje, nema, kaže, pogledaj na groblje, kaže, tamo, to možda su tamo. Da. Idem ovamo, isto tako. Gledam na televiziji, po ceo dan tražim nekog koga znam. Ne znam ni jednog od ovih tu. Pa izvadi si slike, pogledaj si slike. Slike. Pa da. Pa treba razgovarati s čovjekom, treba ga pitati, treba ga slušati, nešto, ovo mrtva slika, šta da ga... Razgovaraš, pa sve je mrtvo, šta? Šta su to, općene kaše, šta je ovo? Da, I mleko, a? ne, Mleko. sirutka. Kako sirut? Ne jedem sirut, od koze, jedino od koze bi jeo. Od koze. Mm. Pa šta sam ja od koze? Bre, Riki, ne mogu da verujem da ja tu ne vidim više nikoga. Ne, šta će mi ovaj tu sada? Da? Pa promeniš kanal. Na. Pogledaj. Gle. Dobro su ljudi govorili, mala djeca i starci. To je jedno. Neverovatno. Samo dete malo ga daš kulturu. Ja ne znam šta da da je moje radim. mjesto. A šta ćeš sa starce, evo te da ga krkneš u glavu i da robijaš za njime. Pa to je čangrizavo, to su mrgudi, pa to A je... šta si ti tako sagnuo? Tebe vole leđa, šta je to? Da, boli me leđa, boli me duša, boli me sve. Pa ispravit se malo. Ne mogu se ispraviti. Maj daj bre čoveče, pa ti si neverovatno. Bila i bit ću. Jel? Da. Pa dobro. Ako ti misliš da je tako dobro. Nego, kako da nađem Ja ljudi? to znam, ne mislim. Samo si ti meni ostala iz onog prošlog vremena. Da, pa šta, pa sahrani me, pa ne bude Pa mi ne, ni ja ti ostala. si blesala, bre. Ti stalno o nekom sahranjivanju ovome. Pa ti Pa daj, pa imamo da živimo me još. stalno Ja moram ići na sahranjuješ. pecanje, moram još mnogo što da uradim. Ideš, to Nego ovo stalno čekam tu, gledam ovu televiziju, da vidim nekoga od poznatih. Nema ni jednog više od poznatih. Sve neki drugi ljudi. jedno te isto pričaš, ja više ne mogu, Bože, spasi me.
Sasvim ne. Ti si se skroz iskrivila. bre, čovječe. Ja. Zdaj malo se ispravi. Bože. Ajde mi daj mira da pijem kao ko Boga te Pa molim. popi. Već od jutra počeš. Pa teško mi je, Viki, teško mi je. Ne mogu da nađem jednog čovjeka s kojim sam ja rastao, s kojima sam u ceo život recimo gledao. Kad sam gledao televiziju, meni je bio Oliver Mlakar, kako se zvao, Dunja Lango, Mića Orlović, Čkalju sam gledao, nemam ni ljude, bre, nemam nikog, nemam Milenu Zdravić, nemam nikog. Dragan Nikolić. Pa da. Nema. Ovo sve nepoznati ljudi, ne znam šta da radim. Ne mogu, pogledaću televiziju. Ja ovo neću više da gledam. Razumeš? Vidiš, nemam prijatelja više, nemam nikog. Gdje god sve neki novi ljudi. Svašta. Ja vam kažem da ovo nije dobro. Nije dobro. A ovo ću da dugovečno, da nekako živim. Joj, živjet ćeš ti dugo čovječe, samo ćeš mene pokopat prije vremena. Ovo sve slušati svaki boži dan. Šta imaš lepi repićima, šta imaš to crveno nešto, posjeća me na nešto. Da, imam crveno da me ne urekne. Sve me posjeća na nešto crveno. Da. A bilo mi je lepo. Meni je bilo lepo. Nije ni sad loše, ali nemam ljude, nemam s kim da ovo ne mogu. Joj, dobro bre, više. Jedno te isto. Kako jedno te isto? Pa daj se isključi. Aj popij malo kafe da vidim da mi kažeš je li dobra. Pa nisi mi utiku onda on tebi rekla. Ne, nije to Minasica, nije to Frankova, ni ova, ni ona. Nemam više ni kafe, prave kafe. Pijem 3 u 4, 4 u 3, 7, 15 u 20. Ja to više ništa ne razumijem. Je, pa šta hoćeš što piješ? Jao, kako će to sve završiti, nemam pojma. Pogubno. Jesi bletala? Jer ti nije dosta ratova ovih tamo pogubno. Joj, dosta mi je sa tobom svaki dan vrt. Ništa Znaš drugo, šta, ja ću ti sad ne znaš završiti samo ovo. rat, šah, pecanje. Ali nemam više, a pa šta ću televiziju gledati kad nemam ljude, bre, koji kanal ne Pa nisi ti jedini u kući. Nema. Djevote. Pa nisi ti jedini. Bože. Hvala sam i ja tu. Nema mi Đorđa Marjanovića, nema mi Olivera Mlakara, Dragojevića. Opet jedno te isto, ajde bre, daj. Pa nemam ni muziku koju da to. Umro Safet. Pa šta? Bože, umrla ona, pa samo umrli, evo, pa to je katastrofa jedna. Ja. Ne, svašta. Vrućina me hvata, muka mi. Ne znam šta da ti kažem, eto, nek ostane tako, valjda će biti bolje. Isključiš se ili ću te ja isključiti. Biće bolje to, ja mislim. Ajde.